Kaži kako to da je sad samo mačka bez ptica. Ptice nestale, a mačke došle. Da, ima i ptice. A ima poneka? Ima. E, dobro, znači još uvijek mačka ptica. Da. Mačka tica. Mačka. Dobro, kako apostole, ti, mislim, kad greje sunce nije loše, ali kad zagodi pre neki dan sneg obelio, rekoše, i držao nekoliko dana. Dobro, pa da. A? Kako se snalaziš? A, dobro. Tebi, Gospod Bog te greje, vitaminizirate vitaminom D. Maco, ne smeš unutra da ulaziš. Moraš da budeš lepo vaspitana. A ne unutra. Miševi ima na polju poljskih miša. Ajde malo šumskih miša, lovi. Ajde, da, eno kako tvoje drugari. Dobro, šta ćeš, apostole, da kažeš? Mi smo se videli pre dve godine, pa evo sad. Pitanje je kad ćemo da se vidimo. To si navratio. A ja uvek navratim, taman posla. Vidjet ćemo se na nebu, ako srećemo se mi da će Bog i na zemlji, ako ne ranije za dve godine, nadam se, da će Bog, ali moramo i mi da se potrudimo, ne može samo na njega da čekamo da on da, moramo nešto i mi da damo. E, da te pozdravim, evo, ovo ću na moj kanal da postavim Mačkatovčani, da vide svi Mačkatovčani da je apostol tu i sa tri prsta ih blagosilja. Da živi. Evo, blagoslov. 7 godina. E, još sedam, ne, najmanje. 107. A 107, može, prihvatamo blagoslov.